imamo jednu gošću sa pojačanjem, već su bile u ovom tandemu i oni inače insistiraju na nečemu što je Boško pokušao da progura na televiziji, pa mu nije prošlo. Dakle, jutarnji program od 16.40. Ako se dobro sećate, on je čovek u 11 svako jutro govorio dobro jutro, ko je ustao u 6, može i ovako. Dakle, koleginica nam je stigla. Da ti kažem nešto, ja se sećam srećnih vremena kada sam dobro jutro govorio u 14.30. I za mene su to srećne vremena, kako godine idu, ako uspem da odspavam do 10, i to mi je nešto. A šta sad, šta je, u kom smo sad? U kom smo sad, sad smo u varijanti da ovaj svet je čaroban i lep. To, tačka, tačka, da se ne rasplinemo. Čeka nas Ivana Dudić i svašta želimo da pričamo sa njom. S njom ćemo od jutra do sutra da pričamo. I odlično je, stvarno je dobra kao koleginica, tako da pričamo i o tome, pa u bice, pa sve ono što volite i znate, pa da ne čeka dugo. Samo ti kažem ovako, kad ne vidiš dobro pa gledaš u mali ekran, imaš ideju da možda si dobro ispao na televizoru. Ali dobro, ne veze, nije sad reč o meni. Ajmo na džingli. Reč o meni, pošto ja ne vidim dobro. Ajmo. Samo, rekao sam kamerom. Širi, hoću celu. Da, širite, hoćemo. E, pa vidi. I ja ću da se namestim, napravim pozu. Da ti kažem, apsolutno neću da gledoci budu uskrašćeni za ono što ja vidim ovog trenutka. Dobrodošla. Bolje vas našla. E, baš kažem njoj, pre neki dan, kad vam je bio Stefan, pre par dana, je rekao, ma moguće da su njega pozvali, da mene nisu pozvali. I ja manifestujem to i posle par dana evo me ovo ti, znaš? Da ti kažem, ako je ideja koliko puta smo hteli da te zovemo, onda mislim mogli smo da te zovemo svaki dan. Pa i ne, ja sam u fazonu da napravimo ovde za mene jedan kutak, ja blame sa Milkom. Ali da ti kažem, ova Milka, ja imam dvoje male dece i oni insistiraju na psu. I ja sve vreme, ja potpuno svesna da će i to da padne na mene i da ja to ne mogu, odbijam. Objasni mi u čemu je čarolija. Kako dobiti Milku, jer ja ću tako da pristanem na psa. E, a Milku moraš da vodiš svuda sa sobom. Mislim, ja sam nju kada sam je uzela. Uzela sam je zato što sam radila Crveni mesec, projekat koji je užasno bio težak i naporan i bila sam non stop van Beograda, znači katastrofa, i rekao, meni treba neka stres loptica. I ona je imala 2 meseca kad sam je uzela, znači bila je kao ova čaša ovolika. I išla je sa mnom svuda, nije se odvajala, naprosto sam je naučila kada je na setu i u ovakvom okruženju, evo je, da, pa da, naravno. Priči, ti nisi bitna, ali priči. Ne, ja ću pričam, voice. I ona je naučila da naprosto bude mirna gde god daje. Ali inače to odlika njena raste ili ne? Ne. E, pa ne, ništa onda, pa to ste imala sreću. Ne znaš ti mene, ja bi 100% dobila neko malo živčano. Ne, kada bi je uzela i kada bi je stvarno vodila sa sobom na posao, da ona tu bude, da zna, da ovo, da ono, veruj mi, bila biti mirna. Veruj mi na reč. Ali samo moram ti kažem, ona je jedan specijalan temperament, za razliku od ovih drugih malih pasa. I kad se ne sviđa, ona te lizne, pa te malo ugrizi i kaže, aj, dosadan si, evo, shvatio si, Milka. Jeste, i ona će sad ode da možda nađe sebi mesto. Da nađe neko bolje društvo. Svađala se sad sa vašim komšijama tu po dvorištu. Upo, dobro, mi imamo čupku, imamo mi ozbiljnu ekipu ovde. Svađala se. Preko metar svi u visinu. Od jutra do sutra. Gotovo je, mislim, snimanje je gotovo. A hoće biti nastavka? Neće. Zašto? Zato što smo zaokružili priču. Dobro, ali moram da ti kažem, ako su u pitanju partnerski odnosi, znaš onako kad gledaš tu sliku, ko se bombonjere vas dvoje? Nas dvoje stvarno jesmo ko sam bombonjere. Meni je, ja inače nisam tužna kad se završio, mislim, kao tužna sam i završio se jedan projekat, ali kao, znaš, ja sam toliko tugovala što se ovo završilo. Ljudi, oni su svi kao pusti, godinu dana smo bili zajedno, sad ćemo se družiti, sad imamo vremena za ovo. I rekao, ali vi niste svesni, neće se ponoviti ovakva ekipa. Ne, neće se sigurno ponoviti. Milutin, Ničiforović, Isidora. Znači, to, pritom, ispred, iza kamere su toliko divni ljudi, toliko dobri partneri, toliko je sve kao švajcarski sad, funkcionisalo da ja sam očajna, mislim, kao super mi je, drago mi je, divno nam je bilo, ali ovakva ekipa. Čekaj, evo sad, ako treba nešto sa strane gledalaca da uložim, a mogu i za ovu situaciju, znači ta ruka je samo tu pala sa strane i izgleda kao jedna fotografija. E, pa, ja možda je to kao spontano, u stvari znam da se dobro slika. E, ali ja bih rekla da ti udobno ti je u tvojoj koži i to je dosta dobro, i mislim i sve to dobro izgleda, ali moram da ti kažem jednu stvar, moj utisak.
Često imamo priliku da vidimo glumce u ulozi voditelja. U realnom životu. Da. I to nije uvek dobro. To je prosto zanimanje za sebe i to se nekad vidi. Vanredan je Đuričko još od karaoka, Milan Kalinić, to su, ali u suštini voditelj je voditelj i glumac je glumac. Ne znam u čemu se radi, da li si talentovana za voditelja i ti Milutin ili je do scenarija, ali ovo je bilo potpuno, čekaj, ona bi ovo mogla da radi. Bilo dosta, hvala. Baš je bilo dobro. Mi smo gledali vas, mi smo, mislim, vas i još pomilu vaših kolega. Znaš, dobro, vi sad vodite format koji je tako neposredan, kad potrebi ozbiljan. Mi tu igramo voditelja jutarnjeg programa koji je jako šablonski, sve vrlo kockasto. Koji je 90%, ništa nego, ali dešava se, jutarnji program je takav. Da, da, da. I nemaš ti sad tu mnogo odšupanja. Žanrovski je vrlo određen. Određen. To je toliko dosadno i teško. Teško je zato što je dosadno. Zato što ti moraš da sedneš i da... Pritom mi nemamo takozvanog idiota od prompter. Nemaš prompter? Ne. Ne, imamo gomilu monologa. A zašto nemate kad bi bilo baš strava? Jer prosto... Pa znaš šta? Učiš se, učiš sve to. Sve. Sve to učiš i onda glumiš da čitaš. I glumi... Tako je. Crni, ti ja nikad ne mogli to da radimo. Nas neko da je zvao. Sad treba da glumiš cele od vesti. Znaš šta je fora? Što mi smo, jer imamo gomilu teksta u toku dana i to naprosto je jedan od tekstova koji nam dođe. Samo je užasno naporno jer ti imaš čak i taj neki ton, to je nešto što kao... Znaš, sve je potpuno jednolično što se mene tiče. Zaobiđemo. Zovite mene ovde, vidi ćošak, meni je ovo dovoljno. Foteljica jedna. I ja ću isto ko vi ovako, tiruriru, mama na... Tiruriru, mama na... Šale, znam da nije tako, pa šale. I to je bilo dosadno, verovatno, ali gledaj, pusti to. Hoću da kažem, kad sam počeo s onom bombonjerom, često, znaš se, meni to i kad gledamo nekim drugim serijama, to kad se dvoje ljube, pa oni se dugo ljube, pa to vidimo, pa dobro, prestanite, ne moram ja to sve to... A mi se lepo ljubimo, ne znam. Ne, ali ne, hoću to da ti kažem. Vas dvoje u formatu, Milutin Milošić, i ti tako nekako prirodno to izlazi i... Hvala na komplimentu pre svega ovom prethodnom, a i na tom. Mile i ja... Mile. Mile, mi ga zovemo Mile. Mile i ja smo... se prvo skontali mnogo dobro kao ljudi, kao dvoje ljudi koji nisu glumci, nego... I onda je to sve mnogo pomoglo ovom svemu našem, a moram da priznam, zato što smo suviše bliski, nekako ja doživljam njega kao brata. Jako je bilo teško i pomalo i neprijatno sa njim raditi te stvari, jer kao... Onda si stana dobra glumica. Ne znam za i Mile, gde ti? I onda tako da, ali, jer smo ono, ja sam delila i probleme sa njim i pitala ga za savjet kada, pošto je on dosta iskusan i stari glumac, mislim, ne mnogo, Mile, nemoj ako gledaš ovo, super si mlad, mladolik. Puno toga odigrao do sada. Da. Tako da, hvala na komplimentu, vrlo je bilo, sa njim je bilo jednostavno, ali je meni bilo kao malo, a, Mile, brate, daj. Ali stvarno, gledaj sad kad ti to kažeš, to zvuči onako kako bi neko od normalnih, svakodnevnih to i pomislio, ali generalno, svi ste vi u krajnjem slučaju ljudi, to je potpuno prirodna stvar, samo što nekada je glumcima teško da pričaju o tome iz ljudskog, kao ne, to je postao, ume da bude neprijatno, ali... E, ne, meni je ovo prvi put da mi je bilo smešno zato što smo se nas dvoje godinu dana, svaki dan, po ceo dan... Ljubili! Ne, nismo se ljubili, Pa baš smo komentarisali, mi smo se prvi put poljubili u, ne znam, nija 50. I to je trajalo do 70. I eto, i sad ćete vidjeti kada će ponovno da se poljube. Da, daj Bože da i meni tako bude da u 54. i da traje do 70. Mislim, za ljubljenje. Da, ali privatno. Poslovno, da. Privatno. Da, to. Ne, inače, meni ja nemam problem sa tim. Meni to nije nikakva nauka. Dođeš, izljubiš se, uradiš šta drugo treba, odeš kući. I normalna stvar, mislim... Posled, samo da ostaneš posled da malo pročeskamo o tome. Baš. Ja bih volao da naučim to. Taj dođeš, izljubiš se, odeš... puna kapa. Nisam ja na to mislila, ok. Ovog vikenda, ja kao neko ko izlazim, a ponekad i ne izađem, na Superstaru kreće Ubice mog oca 6. I to je nešto se čeka, o tome se priča. Puno tvojih kolega je bilo ovde i stvarno prva krimiserija, ali ona koja je prevazišla
i sebe, donoseći paralelne priče iz sezone u sezonu. Ovoga puta kocka, a ti u ovim Ubicama 6. Ubicama 6, Milanka, moj lik, Milanka Drakulić je avanzovala, dragi ljudi. Ona je sada inspektorka, više nije policajka. Tako da, onako baš, sezona je odlična. Dosta je angažovana tema, zato što je to, ima gomilu pasivnih kockara kod nas, zato što je vrlo dostupno svima. Prođe ulicu. Da, prođe ulicom, pekara, ono, sve. Kladionica. A pogotovo je to simptomatično. Kladionica, banka, kladionica, pekara. Kladionica, naš... Pogotovo je to simptomatično i tužno u manjim mestima, koje čak nemaju ni privilegiju da imaju toliko prodavnice drugih. Tamo je to toliko vidljivo i potresno da ti stvarno apoteka, pekara, banka, kockarnica, kockarnica. Ali s druge strane, znate šta je važno? Važno je što vi sad pričate o tome u ovoj seriji, jer imamo priliku da razumemo. Deco, nije kocka ono kad odeš pa na crveno-crno izgubiš. Čekaj, izvini. Ne, ne, izvinjam se, nešto kao da je... Nema veze. Opa, polako. Da, da. Biće nemoj kad dođi kod me. A s druge strane ti imaš te kao imamo sa sport, pa imamo klađenje, pa imamo... Pa izvini što te prekidam. Prethodna sezona, sve okej, sve okej, bit će ono dobro, ne diraju, samo... Dobro. Hvala ti Bogu. Izvini što te prekidam. Peta sezona je isto bila angažovana na drugu temu, podvođenje mladih ljudi kroz ovakve, kroz onakve... Sekte. Sekte, da bome. Tako je i ova sada sezona i mislim da je važno da se... Mislim, znaš šta je fora? Što je ovo serija, igra nije program, ja ne znam koliko će to ljudi ozbiljno shvatiti i kako će ljudi, da li će to gledati kao, aha, okej, fino, super ste uradili sezonu, jer smo već dobili takav feedback, jer je već počelo emitovanje u Makedoniji zbog kolege i kao super strava sve, ali nisam sigurna da je to dovoljno da se to razume kao problem. Ali moram ti kažem nešto, evo mi smo počeli već pre nedelje da pričamo o tome, vidim da ovaj, ne znam, zbog utice naše priče ili generalno zbog utice vaše serije i stalnog insistiranja na toj paralelnoj priči koja se zove kocka, vidim da su mediji polako počeli da primećuju i ono što mi primećemo i da ne bi bilo da govorimo kontra, nego ok, da to samo nek bude manje vidljivo. Samo nek bude manje vidljivo. Ne, ne u smislu, ne u smislu kocka kao bol, nego nemojte da mislim, nas... Ne, nego da postoji još jedna jako važna stvar. A to je, treba da imamo svest, znamo, kad smo mali ili kako se vaspitavaju deca, znači narkomanija, to je propast. I to se svima jasno govori. Govori se u vaspitanju, u sistemu vrednosti. Treba da znate da nije zabava i nećeš moći da kontrolišeš. I nema razlike. I ako uđeš, a misliš da je to samo druženje, to je zavisnost koja je jača od drugih zavisnosti i to je jedina zavisnost koja uvlači i celu porodicu. Dakle, to je jedna jako ozbiljna tema koja... Izvinjam se što te prekidam opet. Nego je problem što ti za 50 dinara možeš da odigraš tiket. Ti za 50 dinara ne možeš da kupiš neki opijat. Ali za 50 dinara i to osvojiš 100 dinara, to tebe odmah kreneš da... To je mnogo zeznuto. Mnogo je zeznuto. A dosta smo... Dosta smo jako radili sad u ovoj seriji na tome da bude jasno ljudima da je to toliko dostupno, a toliko je teško izaći iz toga. I baš je to što si ti rekla. Uvučeš nehotice, celu porodicu i svi da ti pomognu prave još veći problem. Kao ne, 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 sad ću da pozivim da vratim tvoj dug, onda se ti uvučeš u drugi. To je roller. I samo da naglasimo da kada pričamo o tome kao bolesti, zavisnosti, nehotice možda na početku. Čovek koji krene time da se bavi, koji se uvuče u taj svet koji se zove bolest, a to je kocka, on posle i svesno i namerno i svoje neprilike uvlači jedan širi krug svoje bliže i dalje rodine i poznanika. Da postoji jedna narodna kod nas. Ne mogu reći poslovica, ali je nešto što je uvreženo već 50 godina, a to je, kaže, nekud je majka sina što se kockao, nego što se vadio. Tako da to kao sad ću, pa sad ću, pa sad ću, to je taj ciklus koji samo ide lančano i trudit ćemo se da i u informativnom satu pričamo sa nekim iz Zavoda za bolesti i zavisnosti upravo na ovu temu, zato što se čini važnom, pa možda će prosto neko čuti i shvatiti
Za 50 dinara ne uzimaš Čak i kao priču koju će neko podrazumjeti da mu to ne treba i da ne mora, time pa čak i ako postoji, mm-hmm. jer razne stvari postoje, ali ne treba da se bavimo njima, će biti ne misija. Ne postoji lucky cash. Recimo u Americi ne postoji to. Postoji samo u Vegasu i to, misli kao u samo jednom gradu. Interesantno je kad je ovaj sad bio Super Bowl, ovaj mm-hmm. Rihanna, ceo taj spektakl i to, prvi put su dozvolili da se klade između ta dva tima. Prvi put. Da se kao postoji... Stvarno? Da, da. Da, baš da ste sinjeno. Da, interesantno, ali to uopšte ne postoji tamo i kao... Mislim, ali zato postoji prodaja oružja. U određenim državama, ne u svim. Dobro, da. Moram da ti kažem da ovi... Da se vratim na ono što Boško rekao. Da. A to i jeste izgled. I samo lepo primi kompliment i nemoj ništa da objašnjaš. A ne, ja vidim, gledaš me, rekao što sam sad. Potpuno si dobro u svojoj koži, ali potpuno je to i taj manekenski sad deo. Hvala najveće. I super si, zaštitna si lice. Ideš i po pisti. I to je ono što bi rekla MC Sajsi, ja to volim. Hodanje gazim. Ima i toga i dobro to ide. Izvinjam se. Evo, ovo ćemo da rešimo. Što ja se javim? E, nemoj, zato što će da se naljuti drugarica. Ona nije... Nije za šalu raspološena. Ne, da, nije. Hvala mnogo. Pa znaš šta, dobro sam. Sad sam dobro. Uradili smo divan posao. Čeka nas ta peta sezona. Šesta sezona Ubica. Sad sam mirna, čekaju me neki novi projekti. Zadovoljna sam. Insider? Ne, ja ću vama reći kada... se okrenu kamere na tamo negdje. Dobro, samo ti pitam, hoće opet biti neka serija? Da. Dobro, to nam je drago. Spektakl će biti. Spektakl? Spektakl. Spektakl. Stvarno. A vidi, da. Ako gdje smo, u kom smo žanru? Ne mogu mać, ja dok vam budem rekli gotovo, vi ćete znati, znaće svi, cijela Srbija, bolje ne, ja ću vama šapnuti i mislim da ćete se baš obradovati. Ti naravno, a dobro i ti, ali ti baš. Dobro, okej, okej. Ništa. Zdravko Čolić. San Remo. Ne, gle. Eurovizija. Klopaš sve ovdje. Ovdje mi nešto su nam napisali. Kaže, jao, slika se toliko je zgodna na Instagramu. Kaže, klopa. Da. Ljudi, ja jedem. Ja derem sve. Mislim, možda je to i ovaj ključ. To sam ko zadovoljno, srećno, radim što hoću, posjećam telo kako mi govori. Pratim ga i to je to. I jedem mek, stvarno jedem. Nije šala. Klopam junk food. Ali ja ti verujem, ja sam tako u tvojim godinama i ja sam. Jel imaš nešto, jesi ponela nešto sa sobom da priložiš drugu ovdje u ovoj situaciji? Nisam znala da treba, sljedeći put. Sljedeći put ili burek ili nešto iz meka, tako da... Može, ali ja više volim mek. Ama volim i dobru pastu, što volim dobru pastu. Da. Insider se zove nešto. Insider? Da, The Insider, ali to ima nešto? Ima to nešto? A ne, The Islander. Ne, ima film, ljudi. The Islander, ali piše Islander. Piše Islander, piše. Tu sam da ti pomognem. Ljudi, imam da vam pokažem, ne smijem, to mogu vama i dalje, izvinjavam se, ali doći će i vreme za gledalce. Imam prvu verziju trailera za taj film koji će se desiti premijera na leto, to je ludilo, science fiction je u pitanju SF, da skratim. Sjajni glumci, ljudi koji su radili CGI i sve te efekte specijalne. Izvolite, da ne bi ja sad mogu da ih prekrstim, koliko vidim. The Islander se zove. The Islander, Zoran Lisinac, Domagoj Mažuran, pisali i režirali, o njoj se najviše piše. Pa možete da nađete uga u tome. Dobro, evo ja mogu da ispričam pola od toga. Koleginice, izvolite. Zoran Lisinac koji je radio Popadiju, koja se sad emituje na drugoj, ne znam da li smijem kažem televiziji. Gde se emituje? I dalje emituje na prvoj. Petak 10 uveč. Dosta nezgodan termin, a dobra serija. Ali dobra je serija. On je radio na tom projektu, tako sam ja i dospela u taj projekat, zato što je on naš čovek i radili su casting i to se dešavalo po principu, ajde da probamo, mada ćemo uzeti strankinju sigurno, ja sam im se dopala, sve se pretumbalo, napisalo se, kraj je trebalo da igra koleginica koja je iz Kanade, koja je dobila ulogu, na kraju su mene zvali za do kraja, glavna uloga, mislim roller coaster, ali vidjet ćete, baš je dobar i super je, mislim, super je zato što je ljubavna priča, a science fiction je. Mislim, čudno je, ali... Nije čudno šta ti brete, ovi baloni kineski, to je sad potpuno... Je li ima ovog leitmotiva, dođem, izljubim se, odem?
Ne, pa ne, i tu sam se ljubila, ali to je okej. Ali meni to ne znam kada vam mislim. Šalim se, bre. Sa idejom da jedva čekam od sad, ja ću sigurno da vidim Šesticu i Milanku Drakulić. Već mi se Milanka Drakulić dopala. Da, je li dođe nešto Nataši? Pa ja mislim da je ona dobila prezime po Nataši. Posto. Da. Ja ne mislim, znam. I nosim ja to prezime, moram da priznam. Zadovoljna je ona. Zezamo se mi. Da vidimo, Milanka, da li ćeš nastaviti i sedmu, ako budu sedme. Ja rekao, daži, vidjet ćemo. Ali za sada se držim. Držim se. Bravo, bravo. Spomenula si Rijanu, pratiš muziku. Jo, ja Rijanu obožavam. Ona da stoji, da ništa ne radi. Pa, tako i bilo. Tako i bilo i to je to. Ali meni je to spektakl. A ne, ne, ali dobro samo ti kažem. Evo to sad, baš smo pričali o tome i pričat ćemo od ponedeljka. Naprimjer, ja bih volao da jedan segment posvetimo i rediteljima i tako dalje. To je ono što kad Siniša Kovačević kaže ne igra kralj kralja, nego svita igra kralja. Sve je urađeno njoj u svrhu. Ona je jako malo pokreta bilo. Ali režija, koreografija i sve da Rijana ispadne superstar i jeste to uradila i bilo je tako. Ali ne možete bez stava. Ne možete. Ne možete, taj prvi pogled. Pogled. Ma čao, ja sam bila gotova. Pogled, da. Možete raditi što hoćete. Može i da peva iz backstage-a. Je hello, to je to. Sve jedno. Bukvalno. Ne, ne, ona je... Pogled i onda iza toga onda sve. Mislim, kad mi kažu, ja sam tim Rijana, pošto ima tim Beyoncé, ja ne mogu. Beyoncé mi je ono, za sve ljude koje vole, izvinjavam se, ne ljutite se, ali meni je Rijana, Rijana. Ono, kad te pogleda... I dobro, i nek te gleda koliko hoćeš, ja sam tim koji kaže da je pre 11 godina kraljica popa uradila nastup na halftime show i pokazala sve i kako treba i kako se može, ne poredim. Ali evo, nek se odgleda, pa nek svako donese. I ono što je jako bitno, to nam je rekao naš izveštač, na konto onoga nepotrebno znanje, ali moramo i to da ispričamo. Znači, toliko toga se priča kako je bila, šta je uradila sa licem, da li je to dobro, nije dobro. Ali kada se Jusuf malo pre javio, kaže da je na dan zaljubljenih od svih ili od većine svetskih zvezda kraljica popa ipak stavila tu tursku i skrenula pažnju da svu ljubav, osim na partnersku, na razmišljanju o partnerskoj ljubavi, usmerimo ka ljudima kojima je najpotrebnije. Dakle, angažovanje i prosto više ništa nije dvosmerno i ništa nije samo iz dve dimenzije. Ne, mislim, imamo sad priliku svi mi, svi sa manje i sa više pratilaca da nekako dopremo do nekih ljudi i za Tursku, i za ovo, i za ono. Samo je pitanje ko hoće da se čuje ili ko hoće glasno da ćuti. Radonjiću, čestite i BDP i stalni radni odnos. Reci da ćemo se družiti, postao je sad, evo i... Ćemo se vidjeti na danu pozorišta, nemojte ljudi da me ispalite. Kad je? 23. ili 20. Dolazimo 100%. Hvala doći. Ja ovaj 25. dolazim da gledam tramvaj zvaniš. E, a u ponedeljak idiot. I tu očekujemo. E, pa onda 20. je li tako? 20. idiot, dan pozorišta. E, dobro. Okej. I to je to. I da ne zaboravimo, evo to. Ajde. 1004, SMS. Za Siriju. SMS na broj 1004 u tekstu Sirija je za pomoć Siriji, 1003 tekst Turska za pomoć Turskoj. Hvala puno. Baš smo se lepo ispričali. Da, prvi put smo se cerekali, a sad smo svašta nešto i lepog i pametnog i važnog rekli. Hvala ti na tome i baš se radujemo. Koleginice, nemamo prompter, ali sad dok hoćete odjaviti. Ne, ne, ja da odjavim. Ne javite reklame. Reklame? Da. Pa ništa, dragi, lovo moje, dragi gledalci, hvala što ste bili sa nama u segmentu sa Aleksandrom i Boškom. Kada se završe reklame, ja vas čekam. Doviđenja, prijatno. Pa ćeš, stiklo mu vrata, odjavi nas vrata.